me opet u salonu moje drage Ane i ona me je naravno našminkala i za ovaj video. Ja sam oduševljena. Glam makeup. A danas vam snimam video My Time ili Moje vreme, šta radim u svoje slobodno vreme. Pa pre nego što počnem, samo želim još da kažem da u ovom divnom salonu, pored šminke, koju bajde da i Ana radi tako što može da dođe kod vas na vašu adresu, a može da radi ovdje u salonu. Pored šminke, ovdje možete da sredite vaše noktiće kako god želite, redite u solarium gdje sam ja upravo bila, da uživate i da se opuštate u ribicama, ruke ili noge se stave u akvarijum sa ribicama koji je tamo. I to je nešto fenomenalno za vašu kožu, a tu su i ostali tretmani kao što su depilacija i frizer. E sada da počnemo mi sa pitanjima. Prvo pitanje kaže, šta gledaš, čitaš u vremenu za sebe? Trenutno čitam Kolibu, što je jako zanimljiva knjiga. Također obožavam Luizu Hay, to je neko moje vrijeme, gdje volim da se posvetim afirmacijama, pozitivnom razmišljanju, jako sam okrenuta tome i volim psihološke knjige. Inače moram da se vratim na uvod u ovaj video i da kažem da jako cenim vrijeme za sebe, veliki sam hedonista i volim da uživam i da se opuštam. Pa vjerovatno kao i svi mi, zar ne? E sad, kada govorim o gledanju, trenutno jako puno serija gledam i više sam naklonjena serijama nego filmovima, što ranije nije bio slučaj. Ranije sam samo gledala Prijatelji, Seks i Grad i puno filmova. A sada bukvalno ne stižem gledam filmove, zato su mi serije super jer kraće traju. My Sweet Pleasure, ali bukvalno moje slatko zadovoljstvo je serija Pretty Little Liars. I to sad izlazi jednom nedelju, bila neka pauza i jedva čekam, evo danas je izašla nova epizoda i ja tako uživam, to mi je bukvalno guilty pleasure. I ovaj, od serija također najmijene Game of Thrones, pa je neki dan je bila posljednja epizoda finala sezone i sad moram da čekam do aprila 2016. Ne znam kako ću izdržati, ali baš sam navučena na tu seriju i obožavam je. Tako da to su mi neke top 2 koje sada gledam. I planiram da nađem još neku novu. Ne znam šta je sa ovim Devious Maids, one su mi jako bile simpatične za opuštanje, ali bila neka ogromna pauza. I to je to što se serije tiče. Sljedeće pitanje je šta nosiš u vremenu za sebe? Pa, u vreme za sebe ja podrazumevam nošenje kući. Ja uglavnom nosim juicy trenerke koje više ne nosim nikada kad izađem napolje, već eto samo za po kući. Imam i neke šorsiće sada kad je mnogo toplo i neke onako opuštene majice, da se ovo da mi skinut. I tako, ako mi bude što udobnije. I ono što je jako smiješno, uvijek nosim čarape, zimogrožljiva sam i hladno mi na stopalima, uskoro sam i spavala u čarapama, tako da onaj termo obožam. I papuč, imam puno papuč. Kaži ćao! E, a ovo sam ja u mojoj kućnoj varijanti, u trenerci. To mi je najkomotnije i u tome volim da provodim svoje slobodno vreme. Staje, ljubavi! Kaži! Koji su tvoji my time proizvodi? Pa kao što sam već rekla, uživam u tom vremenu za sebe i tada volim da se negujem. Stavim maskicu na lice. Koristim Origins proizvode za lice i njihovu masku. Imam neku maskicu za ruke. Alverde. Jako je lepa i može da se skine posle određenog vremena i da se koriste kao obična krema za ruke. Ovi proizvodi iz Lilije s ovim krstićem, veoma zdrava krema se zove, ova je krema za pete i to tako kad ja neku seriju ili film stavim i uzmete moje termo čarapice, tako da to je my time proizvod. Također volim da nahranim svoju kosu, pokvasim je pa stavim kokosovo ulje, imam zalihe još iz Tajlanda, original, pokudno tako piše, original coconut oil. Virgin, čini mi se, kao i masno ulje. Tako da nahranim je time. I u prošlom favorite video sam pomenula ove Regen Forte proizvode. Kupila sam njihov balzam koji je fantastičan. Znači, odličan. I kao što vidite, imam gomilom baby hair.
prilično brzo raste od ovih proizvoda, tako da fantastične su. Mislim da je to to. Idemo na sljedeće pitanje. Znači, koji su tvoje MyTime proizvodi? Sljedeće pitanje je trenutno najdraži lak za nokte. Ja sam trenutno morala da namažem ovaj plavi koji je Golden Rose. Međutim, moram da vam priznam da ja nisam neki ljubitelj plave boje noktima. Nego sam to stavila da mi slažu zmiljušici i poslije neko fotkanje. Ali ovaj lak mi je definitivno najomiljeniji i ova boja. Ja se by the way nadam da sam popravila problem sa fokusom koji sam imala u prethodnom videu i da će sad normalno da vam fokusiram. Ovaj lakić roze boje je Kikov i samo da nađem šifru. Na njemu piše 30521. Ja se nadam da je to šifra, ali evo da vidim boju. Kada ne znam koji lak da stavim, ja stavim taj. Odlična nijansa i roze mi je definitivno omiljena, roze i bijelo. Tako da, Kiko, lakovi su mi za svaku pohvalu. Šta jedeš, piješ u vremenu za sebe? Ja obožavam čajeve, a još više kafu. Znači, pravi sam zavisnik kada je kafa u pitanju i navučena sam na Starbucks. Pošto Starbucksa nema kod nas, imamo i divnu sestru koja studira u Londonu, onda mi ona stalno donosi ove instant kafe, kesice izgleda ovako. Ja pijem crnu kafu sa vrućom prokovanom vodom i eto, pijem bukvalno ove tri ovakvih dnevno. To mi je neki limit, ljubav, ne sam više. I to je onako tumačali dobro. Tako da, to definitivno uvek i u slobodno vrijeme i kada sam zauzeta u žurbi. A ono što je zanimljivo je da jako volim i čajeve i ono, i to ne bijene nikako voćne, ne volim voćne, volim baš uživam u biljnim čajevima. Imam neki, opet moram da napomenem, sam donala sa Tajlanda, neki njihov specijalni koji kada piješ čokoladu, nešto nevratno, a biljnije. I jako volim nanu, majčinu, dušicu, sve te takve. Trenutno najdraža sveća. Ja volim one jenki sveće koje se mogu i naći kod nas. Imam jednu radnju, Arkadi se zove na Zemunu, gdje nalazim. Moja je sad trenutno malo uništena, zato što sam je palila. Od vanile mi je najomiljenije. Bože, pohvalim taj miris. Imala sam ogromno pakovanje sa puno tih od vanile i uspela sam da ih potrošim, tako da hitno moram u nabavku, ali jenki su mi najomiljenije. Ova je bila neka sa ružom, isto je istrošen, isto je jenki. I divne. I ova je isto od vanila, ali je skinut onaj najlončić. Ali vanila mi je omiljeni miris. A pored mirišljivih sveća, jako volim i da palim ulja. Zapravo to je kao posudica u kojoj se stavi voda i onda je natopim uljem. Ova dva su od Spane i Jasmina. Ću vam pokažem kako to izgleda. Miris je fantastičan i baš se osjeća. Također sam ovo donala sa Tajlanda i još mi traje. Znači ovo će trajati godinama. Natopi su tu vodu jedna deseta kapi ulja maksimum. I to je to. Ja vidim još jednu njenki. Ove Wild Pansies. To su neke ljubičice, neko cvijeće. Lepo miriše, ali mi je vanila, kažem, omiljena. A imam i ovi što piće. Samo ne volim kad oni dime. Jasmin mi je od njih omiljen miris. Ne volim kada dime jako, ali isto lepo miriš. I ovdje imam neke, ovi su fantastični, zeleni. Uf, što dobro miriš. I ovi su od lavand. Ovi sam kupila u indijskoj radnji, a za ove se ne sjećam gdje sam ih nabavila. Dobro, idemo na sljedeće pitanje. Sljedeće pitanje glasi, da li imaš vremena za sebe izvan kuće? U principu, ne, ja vrijeme za sebe provodim u kući kada sam sama i volim kada imam vremena da gledam seriju, to je neka vrsta relaksacije. Također jako volim da vežbam i posle toga meditiram. Ne stižem uvek da meditiram, nekad mi obaveze ne dozvoljavaju. Uspem da meditiram tek kada odradim kardio trening i jako se umorim, ali mi telo bude onako smireno. To je pravo vrijeme za mene i svakom preporučam i vežbanje i meditaciju jer su odlične za telo i um. I u principu izvan kuće ne volim da provodim
vreme sama, uglavnom sam sa prijateljima na kafi, ne volim čak ni da šetam sama, nisam taj tip. Tako da, vreme za sebe isključivo u stanu. Dobro. I sledeće pitanje je da li bi ikada išla gledati film sama? Ne bih, zato što ne volim da idem samo u bioskop. Nemam predrasuda sad prema tome da je glupo ići samo u bioskop, mnogi idu i to mi je okej, ali ja prosto volim kad idem u bioskop da idem sa nekim i to mi je odlično vrijeme da se vidim sa nekim, a odgledam često dobre filmove sama kod kuće. Mada sam eto takav tip osobe da ne volim da sam baš puno sama, više volim da sam sa nekim. Nisam da se volim nešto sa moći, ja sam dugo živjela sama, ali volim da provodim vrijeme u društvu. Najdraži online shop. Pošto se tiče beauty shopova, još uvijek iskreno nisam nešto pročivala proizvode online, više odem do Sephora ili tako neko sljedeću radnju da nakupim proizvode. A što se tiče stvarčica, to možete vidjeti na mom blogu koje online shopove preferiram. Ima linkova pa vam je lakše da tamo pogledate. I zadnje pitanje, želiš li nešto dodati, šta radiš još tokom vremena za sebe? Pa u principu ja to uživam, rekla sam, volim i da se šminkam, nešto sam skoro razmišljala kada se samo šminkam, to isto neka vrsta relaksacije, onako jako umirujuće deluje. Volim da se mackam, lickam kao svaka devojčica i devojka, tako da, eto ljudi, to bi bilo to. Ja sam malo zbrzala jer želim da budem što kraće i koncizna, nadam se da vam se dopao video. Ako vam se dopao, udarite jedan palac na gore. I pišite u komentarima što bi volio da gledate sljedeće. Ljubim vas sve puno i vidimo se. Ćao!